Policija je uhapsila predsednika Skupštine opštine Blace Miloša Vasiljevića i MZ načelnika opštinske uprave i predstavnika opštine u rukovodstvu veterinarske stanice u ovom mestu. Njih dvojica su uhapšeni po nalogu posebnog odeljenja za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Nišu, a zbog krivičnog dela primanja mita, kako se sumnja u vrednosti od 3000 evra. Višednevnim operativnim radom posebnog odeljenja za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Nišu i Bezbedonosno-informativne agencije došlo se do saznanja da su oni zahtevali od MR iz Blaca, predstavnika malih akcionara veterinarske stanice Blace, da im isplati novčani iznos od 3000 evra, a za uzvrat bi MZ podneo ostavku kao predstavnik Skupštine opštine Blace u veterinarskoj stanici Blace, dok bi VM stavio na dnevni red Skupštine opštine izbor novog predstavnika u stanici. Ovo bi trebalo da se obavi na osnovu predloga malih akcionara veterinarske stanice Blace, saopštilo je Više javno tužilaštvo u Nišu. Mali akcionari su, po svemu sudeći, hteli umesto MZ da vide drugog čoveka kao predstavnika opštine u veterinarskoj stanici. Tužilaštvo navodi da je 29. avgusta ove godine u popodnevnim časovima u prostorijama veterinarske stanice Blace obavljena primopredaja novca, nakon čega su najpre MZ, a zatim i VM lišeni slobode od strane pripadnika UKP posebnog odeljenja za borbu protiv korupcije i određeno im je zadržavanje u trajanju do 48 sati, u kom periodu će biti saslušani, dodaje se u saopštenju Višeg javnog tužilaštva.